Dobro večer svima, kao što smo i najavili, jedina čestita utakmica osmine finala je bila ova između Hrvatske i Japana i hvala Bogu Hrvatska je pobedila. Ovo sad Brazil, Koreja, ja sam sad ostavio post na Facebooku u poluvremenu, mislim stvarno neka FIFA ovo povećava na 64 ako hoće, to i neće pomoći. I na kraju ćemo uvek imati isto društvo u završnici. Pozdrav Nikola. Ba sam kad sam se čuo sa prijateljima iz Zagreba prokomentarisao. E Niko, pozdrav Emire. Ako sutra pobede Španija i Portugal, najslabija repka po Fifinoj rang listi u četvrtfinalu je Hrvatska koja je 12. Evo da pozdravim Alena, Benju, Albina, pa da krene nakon što vas pozdravim. Dino, sad ćemo malo Tom, Kerim, Elmine, Tuzlak, da sve ispoštujem ovde kad me pozdravite. Pa sad da malo udahnem, evo i Liu Kanga svima. Dakle, malo to kad sam ostavio, neko kaže meni, Maki, grešiš, kao Arabija je dobila Argentinu, Kamerun je dobio Brazil, Japan je dobio Nemačku. E sad ću vam dati onaj podatak od juče. Malo sam gledao 2002. godine i mundijala koji je odigran u Japanu i Koreji. Računat ćemo mundijale u novom milenijumu. Tada su u četvrtfinalu van Evrope i Južne Amerike igrali Senegal, Južna Koreja i SAD. Nakon toga Gana 2010. i Kostarika 2014. S obzirom da igraju sutra Portugal-Švajcarska, to znači 42 od 47 reprezentacija u četvrtfinalu su bili iz Evrope ili Južne Amerike. Da se razumemo jednu stvar, danas je Hrvatska prešla onaj završni Rubikon, jer ipak kad uđete u četvrtfinale, bio to Brazil, bila Argentina, bila Kina, Srbija, Bosna ili Nigerija. To je veliki uspeh. To je taj Rubikon krajnji, onaj prvi osmina finala. Onaj drugi je da prođete osminu finala. Dakle, FIFA stalno govori da su drugi stigli. To je to. Znači, čuli ste podatak. Ako Maroko pobedi sutra, dao Bog, on će biti šesti, drugi iz Afrike, jel? Odnosno treći, uz Ganu i Senegal, i to je to. I na kraju dana, pozdrav Damir, evo i Steve Ness se javio, ja se izvinjam ako je nešto prošlo, jer genio jeste očekivano. Pa Manu, ne bi ja na mestu Hrvatske uopšte se ne bi, pritisak je na Brazilu. I ne, stvarno, jak je ovaj Brazil. Budimo realni, Hrvatska je u četiri utakmice dobila jednu. U 90 minuta Brazil deluje mnogo moćno i po meni, koliko god ja to je danas ispunjen cilj. Sve dalje, puna šaka, brate. Brazil je favorit. Naravno, Mustafa, Dominik, prozivani Lovren. Na kraju Lovren asistirao. Dominik odbranio tri penala. To ti je to. Pozdrav Ajdine, naša raja ovde na Balkanu. Hej, Jole, voleo bi. Ali Jole, skeptičan sam. Majke mi, koliko god navio za Maroko, sutra ovo ide. Mislim, ja sam rekao, hvala Bogu da se nije na Hrvatskoj prelomilo i to je to. To je to. Sutra igraju Švajcarska, Portugal, to kogod da pobedi. Što bi bilo iznenađenje da Švajcarska izbaci Portugal. Tako da se ne bi složio da ovo mundijal pun iznenađenja. Ali kažem nekom i da, ali ovo je sada, ljudi, pravi račun. Evo, došli smo do četvrtfinala. Pa Marko, verovatno, ne kažem, mislim, pozdrav Mislave. Alene, znaš šta, Brazil igrao sa Srbijom koja igrala bunker. Onda je dobio Švajcarsku, s Kamerom neozbiljno, s Korejom. Videli ste sami, ja mislim da će Brazil proti Hrvatske da igra pravu, brutalno tešku utakmicu. Ok, Mustafa, kažem ti, mislim da je ovo ok. Znaš, treba dobijati. Eto, prošli put nije dobila Hrvatska na Euro kad je bio produžetak. Ispala je od Španije. Japan su očajno pucali penale, tako da mislim da je neki slabiji golman od Livakovića da bi ovo odbranio.
Pozdrav Lapadula, pa jeste Elmin, apsolutno, apsolutno si u pravu. Jedino Japan može da žali, pogotovo Elmine, što Japan četvrti put je ispao osmine finala. Sada trenutno najveći kompleks te osmine finala uz Meksiko, koji znamo sad prekinuo seriju od sedam plasmana za redom, imaju Švajcarci i Japanci. Evo, Japanci su četvrti put za redom, kad igraju osminog finala, izgubili. A i Švajcarska ima četiri poraza za redom i Švajcarska je 54. zadnji put bila u četvrtfinalu. Oni imaju isto taj kompleks osmine finala i sad se na neki način Japan pridružio Švajcarskoj i Meksiku sa, kao repka koji ima najviše ispadanje u osmini finala, a da ne može da dovati četvrtfinala. Naravno, bio i Meksiku u četvrtfinalu i Švajcarska nekada davno je. E, ne vidio ti Keno. A šta mi bit će 0-2, Keno? Samo sam ti vidio, Kena, ne ovu poruku na kraju. Pa da, mislove, gledao sam ja Kelavu. Pa znaš da je Livaković malo bio poprilično sporavan. Pa čak i za vreme ovog mundijala ne su ga za Belgiju. Pa Emire Forca, ali... Kako ovo sve ide na vodenicu favorita Francuska, Holandija, Argentina. Jer ja sam ono malte ne jedino Hrvatska bila favorit za koju sam bio i za Francusku. Ajde. I to, ali ne, nema veze u svakom slučaju. U stvari za Holandiju, ali ono, teo sam da bude neko iznenađenje još, ali teško. Kaže vam, evo, Švajcarska je 15. na rang listi, a Maroko je 22. Znači, samo su oni iza Hrvatske, a u top 10 Italija nije došla na mundijal i Belgija i Danska su odigrali ovaj sraman mundijal, mogu da kažem. A da, Petre, ali ta utakmica sa Švajcarskom, ovo je četvrt finale, ovo će Brazil ući, ne zaboravite da Brazil ima seriju tu neuspeha u četvrt finalu, Belgija na prošlom mundijalu, pa 2006. u četvrtfinalu je dobila Francuska, pa 2010. Holandija. Ne zaboravite, od posljednja četiri četvrtfinala, od posljednja četiri četvrtfinala, Brazil je izgubio tri. Upravo u ovoj fazi. Samo je pobedio Kolumbiju 2000. Može, Mustafa, samo je pobedio Kolumbiju. Pozdrav, Siniša. Jeste, ponovio iz ponovljenog. Enoga Siniša, Englezi mu se smeju. Ja sam mala beba, šta sam uradio? Pa ne znam to za Prosinečkog. Ba CV Prosinečkog i nije toliko impresivan, da budem iskren. Ime da, veliko, ali evo pogledaj u Olimpiji. Nije uradio ništa, Rijera prvak sa Olimpijom. Tako da moramo da malo račlanimo šta je veliko ime, a drugo, Sarajevo je toliko trenera, pozdrav Ernade, potrošilo u zadnje vreme, da veruj mi, evo to odgovaram, da sad Mourinho preuzme Sarajevo, ja bi ćuto. I ne bi dao procene. Znači, te dođe ova euforija, te ova euforija, te ona euforija, a nema pomeranja sa mrtve tačke. Eto, kad si ti kod ti klupski pitanja, danas je Bruno Labadija zvanično preuzeo Stuttgart, želimo mu sreću, pomoćnik će mu biti Bernard Traris, tako da smo to lepo rešili. Sosa će biti prodat na leto, Labadija je nov trener, došao je nov direktor, pa da se malo postrojimo i dostanemo u ligi. Pa ja treba i odmoriti dva dana. Pa nikom. One dve šanse u prvi pola sata i to je sve. Video sam da se s nekim novinarom zezao Krokop Mislave. Na zadnja tri svetska odlično stari mačak. Šaćiri Perišić, lep podatak. Baš lep podatak. Joj, kaj Rudine, ne gledam to, brate. Video sam nešto, jel, 16. Brate, ako bude imali 104 utakmice, ja im neću gledati 400. Znači, nema pojma da će budem za 4 godine. Možda ćemo živimo cela porodica na Novom Zelandu za 4 godine. Otkud znamo. Evo ga, Dino Robi dolazi. Ba, dobro, Elgene, ja sam pričao CV-u, ne ulazim u te privatne stvari. Pazi, ono je bio u Azerbejdžanu, imao poneki dobar rezultat. U Zvezdi tada u njegovoj eri nije uspeo da skine Partizan, u Olimpiji nije išlo.
Bosna i Hercegovina bila je dobra, ona Liga nacije, oni tvrdi rezultati kasnije bilo loše. Eto, to je ono na prvu što mogu da, ma daj, Keno, nemoj zezati, ajde. Daj da ostane Stuttgart u Ligi. Pa eto, pa dobro, nije Labadija Ward prvo toliko star, baš danas ono kaže, ne boš je rekao, pa čovječe, Bruno ima 56 godina, a mislio da ima više. Ja. A, košarka, Niko, to burazeru, ne bi ja znao, mogo si do sutra da mi Nikola priča, zato ovako upitno gledamo, jer ono što kažu i zimski sportovi, svjetsko prvenstvo i privatne stvari. Pa, Petre, znaš šta, ne znam. Šest pobjeda favorita, pet u regularnom toku, tako da je to. E, on je bez posla, Lapadula, Petković. Nešto, gdje se ono Petković spominjao? Bio se spominjao za Šalke, Pa Zekić ima stabilan posao u Slavenu, on super radi, ali on se bori za Evropu, Vršuga. Njegov tim je četvrti u prvenstvu Hrvatske. Ne znam baš da li bi tako bilo ko sigurno situaciju ispuštao, što je fenomenalan CV, da Slaven Belu podvedeš u Evropu ispred jedne rijeke. Što, Damire? Pa sve je super, šta ti je? Na koga si se tamo naljutio? Na nekog navijača Hrvatske? Dobro, Keno, bi volio da bude tako. Da, je, Masiniša, pogledaj, Englez, šta rade. A, Damire, Livaju napadaju. A to je... Pa ja i zaboravio, brate, da on promašio penal. Mislim, pa koga to briga, čovječe? Pa promaši Lewandowski dva penala. Mislim, pa onaj penal... Mislim, ne znam zašto. Pa ako smo kod tog sukoba Dinamo-Hajduk, nije li Pašalić dao presudan gol? A dobro, ljudi, promašio čovjek penal, dešava se. Pa vidi, ajde, ne Brazilje favorit. Znači, možemo mi da navijamo za Hrvatsku to, ne možeš. Oni su vrlo, vrlo jaki. Sve mi više Nebojšina rečenica u glavi od pre 10 dana finale Brazil-Francuska. Nekako mi u tom momentu to djelovalo daleko, međutim, na dve utakmice smo od toga. Jeste, Damire, i otišao je pre onog ispadanja od Rijeke. On je smenjen, jel tako nešto, između ona dva revanša s Rijekom, ja mislim. Bruno Labadija. Kad je Stuttgart izgubio prvu utakmicu u Rijeci, Vedad dao gol za Stuttgart, a Tomas Schneider je vodio ekipu u revanšu kad je Rijeka sa Kekom ušao. Pa, Roberto Baggio, možda nabrajaš. Pa, jel Maradona promašio penal, brate? Tomislav Ivković mu skinuo penal. Glupo je to. Pozdrav, Edi. A, to, Damire. A joj, kod Hrvata uvek neko kriv. A šta misliš da je kod Srba, Bosanaca, drugačija situacija? Šta ti je? A na kraju krajeva je kod Bugara, Rumuna, Grka, Turaka. Znaš već kako to ide. Nemoj da te to uzbuđuje. A dobro, Mislave, mislim, oni odlučuju što kažu ili Ivaja Petkovića u svom privatnom životu. Danas je Bruno mogao bolje reagirati u ovoj... Pa, Keno, sad je dobar trener Lajtl, pomoćnik Mijatović, šunja se Hanover, tu ne bi ja tamo mu ide dobro. Pa, eto ga, tako i Pixi, mislim, da ne nabramo. Pozdrav, Stefane, kako si, rode? Pa eto ti stari mačak, tako ti je to za Livakovića, ovo ti diže cenu. Posle Belgije, ja sam pročitao dve kolumne u Hrvatskoj koje su napale Livakovića, da je ono imao sreće što je Lukaku loše pucao, da ga Gvardiol pozdravili, dobrodošao nam, spašavao. I slušajte, ljupa, i vama se dešavalo i životu i meni, ono kao u ponedeljak, vas, nekog od vas, Liu Kanga, hvale, Ward Prowse i Marijana, e onda utorak Liu Kang, Ward Prowse, Marijana ne znaju ništa, pa naviknite se na to. To ti je to. Sad Livaja da Brazilu gol i
ko se seća da je promašio penal, bez veze. Ali evo šta je moj Urugvaj dozvolio. Ja ne znam da li bi mi ovoliko izgubili Urugvaj od Brazila ko Koreja. Ali šta ću. Mislim da bi Danska pružila malo bolji otpor Argentini, ali obe repke nisu zaslužile da idu dalje. Jel tako? Joj, Boga mi šuga, teško pitanje, brate, od milion dolara. Evo, sad sam malo pre pričao sa Edom mojim, tu, pošto Brazil, Koreja, šta sam ja gledam drugo poluvreme, vodio sam neke rezultate, Nebojša, ja čekao da se završi utakmica, da uđemo ovaj u live. Volimo aj Neša Toplaka Roku, ali mu stalno daju ove klubove sa dna, brate. Sad, gdje on ide sad? Čeka, čudi me da nije otišao u Rijeku, ja se Rijeka bori. Ja volim Toplaka, ali brate, nikako da mu daju neki jači klub. Ovaj. Simpatičan tip meni. Gleb Zvanga koji igrača Bohuma i prije toga Varteksa. Ja. Aha, stari mačak. A dobro, stari mačak, nemoj da mi diraš Brunu. Bruno voli da počasti Raju. Kada Bruno, daj Raj piće. Ajde, Damire, polako, prošla je Hrvatska, još što ste danas, jeste zbog Livaje, Damire, iznervirao. A dobro, Nikola, ali Slišković nije napravio karijeru vani baš toliko impresivno. E, desi, seo, Nirmer, nije napravio baš baka tamo u Marseju i to, nije to bilo slavno. Realan bude, pogledaj svi vi koliko god ja... Baku bi nosio na ramenima 100 km. Pa bit će Zrinski prva Keno i da ga ti ja vodimo. To šta miš nakon Jakirovića, šta? Nema tu neupitno ovaj... Da, video sam Ernada da za Bjelsu i Urugvaj. Majke mi. Ma, diskutovali šuga, ono, znaš, malo to, taj CV Procinečkog. I to, pravo da ti kažem, rekao bi ti otvoreno, što ne bi ono, da li još ima neke, ali boga mi, čini mi se da ove Robijeve akcije su dobre. Znaš, dobre, ali vidi sad ovo pitarske priče, ovaj, tržište je malo onako, znaš, malo onako, nije baš lako, znaš, pogotovo što navijači Sarajeva neće baš da dođu, teti tamo dođe neki, mislim, bez uvrede anonimus, znaš, ovaj, da vodi ekipu, tako da je to malo zeznuto. Ovaj. Kad su ono igrali Brazil i Argentina zadnje, ali to je bilo na kopiji, ono, ne, kvalifikacije za svjetsko prvenstvo. Je. O, dobro, mi slove, slušaj, utakmica je završena realno 1-1 u regularnom toku. Bjelica je rekao poluvremenu da Japan bio bolji za jedan gol, Hrvatska imala bolje šanse u drugom poluvremenu. Ona je šut Luke, pa šansa Budimira, pa ko je još ono, pa šansa Perišića, Hrvatska imala više šanse u drugom poluvremenu, produžetak je bio mrtav, realno možda ono Japan, malo jedna šansa i penali su, osjetio sam ja penale odmah, ono, mislim i većina vas. Ovaj. Ma da, da, ma naravno, stari mačak, šta ti ovaj, ma dobar je Bruno. Damir nam je nervozan. Damira, au, Damire, brate, prošla je Hrvatska u četvrt finale, to ti zbog Livaje, to je Nikola ova što je pitali za Dalića, ona, e, Bože, ko sve dobija prostor, baj. Ma ništa, mogo sam ja da odem u Katar da se skinem go, pa bi vjerovatno bio veća zvezda od Mesija i Ronalda, mislim, budalaština stvarno. Jel me, Ludine, a, jof, pa vidi, voleo bi ja, ali mislim da su, što bi me Ludine Nemci rekli, Brazilijana ipak favorite. Mislim da je Hrvatska opuštena. Opet je ovo, ljudi, veliki uspeh. Nakon drugog mesta, četvrt finale, pogledajte koje ale su tu. Pa evo sutra, ako pobedi Španija, Maroka, samo dve repke nisu bile prvaci sveta, odnosno nisu ovaj, tri repke nisu bile prvaci sveta, Holanđani imaju tri finala, znači stvarno u odabranom društvu. Je. Ajde, Damire, polako. Je. Ja opet kažem, ja ko Mourinho sajloz, ja volim dati drugim ulogu favorita. Ovaj. E, stari mačak, dobro si rekao Damiru. Damire, kokni jednu rakicu, brate. Damire,
Jel si čuo, sad ti kaj stari mačak i maki, da jednu rakicu ljutu, pustili vaju, prošla Hrvatska. E, Olga je naravno navija prvo za Hrvatsku, onda za Francusku. Da, Keno. A da je tu Turska. Ales gemacht. Dobro, voli Olga i Maroko, naravno, ali ne može bude Maroko prvak sveta. Juče smo Olga ja konstatovali kako Kylian Mbappé ima ono što meni Olgi je kod Francuza simpatično, onu nadmenost. Iako mu tata i mama nisu Francuzi, pokupio je od Francuza. Šta je, čuješ kako je Olga, mali super igra i mali se duva. A reko Olga, Parižanin je. Damir, jesi popio rakiju, rode? Ajde. Aj, si pio danas već. Dobar si, jad. Pa ajde da se nadamo, Sajloz. Ma i ovo je sve u redu. Kaj ti uzmi Sajloz ovaj Makije Murinovski stavi. To ti je to, jad. Mislim na Braziju zbog Neymara. Vidjet ćemo ljudi, znači šta je ono rekoše u petak u četiri, jel tako, igraju Hrvatska Brazil, u osam Holandija Argentina, u subotu uveče, jel, Engleska Francuska i sutra ćemo saznamo ko igra u subotu u četiri, je. Mevludine, ja ću navijat malo za Švicu više nego za Portugal. Neću da budem u nekoj drami, ali ću malo više navijan za Švicu. Mislim da teško može startat. Teško. Teško, Mevludine. Švajcarci imaju ti uigrani 11 u Embolo. Onaj tim koji ti igrao proti Srbije 99%. Oni, kad je Hitzfeld bio selektor i Petković, to možda pogledaš i to je tajna ovih stalnih uspeha Švajcarske. Nisu oni malo ono ko Pixi da menja svaku utakmicu, pa ko što je Ludovo selektor Meksika menjao, danski selektor je menjao. A isto ne volim ta menjanja. Brate, standardizuj tim, pa svi znamo na pamet. Pa evo, Hrvatska ima standardizovan tim. Šta, danas osam igro prinudno. Kad pogledate, to je to ovaj... Pa bar jedna repka Lapadula, ja. Zezaj se, Steve, zezaj. Ajde da se nadamo, ja. A ti si, Alene, na pivi, jel? A Damir je na rakiji, Luka! E, dobro, zezaj, ja. Čeri Mila! Ko beše ni Šimura, stari mačak, opomeni me. A, dobro, ali ne, živeli, živeli. Pa evo sad na zimu, Keno. Na zimu, rode. Čekaj da prođe zima, duga i hladna, ali neće bude hladna. Dobro, Ernade, ali sam protiv tebe, Holandija, Argentina, ću navijan za Holandiju. E, ako budu igrali Argentina, Brazil, onda navijan za Argentinu. Navijač protiv Olge, Olga će navijat za Neymara, ako dođe. Ali čekaj, prvo da vidimo da li mogu Lovren, Guardiola i društvo da nešto naprave polako. Može. Evo i Nebojša kaže može. Dobro je to bilo 120 minuta, ali ima to Hrvatska pobjedničko, razumeš, tako da nisam ja Da, naravno, urajivo si, pa uvijek sam ja tu, šta ti je, stop sam ja na relaciji. Vidiš da je Dalić veste, oko mu se smije. Evo ga Dalić, po običaju, znate da na kraju lajva Zlatko Dalić pozdravlja i lajv uvijek A prvi put se smiju. Vidimo se, Vili. Evo, Nebojša, čuo te Damir, kaže, tako je nešto, možemo dobiti. A Mirza pije vino. Šta je ovo večera, svi slave pobedu Livakovića. Imamo pivo, rakiju i vino. Ima li nekog džin tonikom?
A, pa ti Damire, ko Nebojša. Pa znaš šta, Nebojša, ono, kažu da ljudi koji ne vide toliko dobro imaju dioptriju, da oni dobro čuju. E, kod Nebojša je to slučaj, međutim, ja im nemam dobru dioptriju, im ne čuje baš najbolje. Ajmamo i crno pivo. Evo ga Livaković. Pogledajte inače, molim vas, klip mene i profe iz Zagreba, na koji su svi zaboravili kad šetamo Zagrebom, i imamo ono gdje su na muralu gdje Livaković. I to smo sad i profa tamo snimali 10 dana pred mundijal. Eno, otiđite. To će sad postati antikvitet, onaj što je mene profa snimao tamo u Krančevićevo. Ajde. Može. Voli, voli, ne boj žalim u nadu. Ajde se nadamo, ljudi, u Maroku. Ajde, nek je sretno. Juče sam rekao sretno Hrvatskoj, pobedila je dobro. Rekao sam i onda sretno Srbije, pa izgubila ovaj. Ali ajde, ovaj. Ma. Nisam vidio, Ernade, šta? Da, da, evo ga. Evo. A do, nije više Livaković, Damire, ovaj. E, pa Vili, pa da eto, šetali malo, znaš. Pa ćemo to da uradimo ovaj, tako i po drugim gradovima, onako. Mislim da je zanimljivo. A stvarno su kultna mjesta, brate. Taj stadion Zagreba, ono, kad sam nabrajao ko igra za Zagreb, znaš, baš dobri igrači. Ovaj. Evo i sad u ovoj reprezentaciji Livaković ima veze sa Zagrebom. Ja. Koji sedan, sale? Pa šta se kladio na sedan? Ajde, Keno, polako. No, oni piju to, ti čaj. Svako svoje. Na krstarenje. Ako Bog da, mjesto. Voleo bi. Voleo bi stvarno. Pa eto, ljudi, to bi bila tek četvrta afrička repka u četvrtfinalu. Bio Kamerun, pa Senegal, pa Gana. Maroko igrao osminu finala 86. Izgubio od Nemačke, izgubili u stvari. Smo od Nemačke 86. Ovaj. A, nisam žvaku, ma dobro. Koliko ima godina, mlade, ovaj. E. Mislave, pa privatno. Treća, a Francuska treća liga, sedan. A šta, sale, nisi imao materijala da napuniš ovaj tiket? E, pa vidiš, Lapadula, koliko ima Livi, ovaj. Da, Senija Dibričić za Zagreb, bravo, stari mačak. Pa ja ono, znaš, da, mnogo igra, pa igrao je Safet Nadarević za Zagreb, isto. Igralo dosta igrača iz Bosne, i mali Kena Kadžić, ovaj, isto igrao, ovaj. Tako da, ovaj, naravno, nego šta, nego reforma. A da, Dibričić je legenda Hajduka, ovaj. Pa naravno, blizu, brate, Afrika World Prus. To je nekad bio arapski kalifat dole, ali tako? Granada, Sevilla, Kadiz, samo voda deli od Maroka. Da, govorim španske gradove, a da, što kaže Olga, preko puta Kazablanka. Dobar je bio Zagreb, dobar, dobar. DB, Boga mi nirve, seo, baš da ti kažem za kraj, evo, završamo večeras ovu nemačku seriju. Joj, da znaš, moram ti reći da je rekao Seo Toma Ivković, eto ti živiš u Nemačkoj, da ovi nemačka deca koji igraju za Nemačku, koliko god su integrisani u društvo, oni nemaju genetski sklop Nemca, jel tako? I ti si u Nemačkoj živiš i radiš, ali si Bosanac genetski, nebitno, neko, znaš, neko iz Hrvatske, neko iz Srbije, neko iz Makedonije, onda to... Nije to ona nemačka reprezentacija, znaš, iz 90. godine, kad je bilo 22 originalna Nemca. Mislim, to je Toma Ivković rekao, samo onako malo diskutujemo. Ovaj. Da, da, u Domžalama je sportski direktor, ovaj, Senijat. Da, da, čujemo se. Ovaj. Jeste mi slave, to je, ovaj, a los, gostovo sam kod njega u podcast inkubatoru, zna čovjek, sport i navija za Rapid, ko ja, i ne voli Austriju, Beč, ja, naravno da volim, Keno, a što ti je to, to vreme tog, to su zlatno doba, to je zlatno doba, ovaj, arapske civilizacije ostalo, to je bila nagodna civilizacija, nisu oni nikog maltretirali.
neki su drugi bili malo gori. Ajde, nećemo sad. A da volim istoriju, naravno volim tu tematiku, pogotovo ovaj... Pa da, stari mačak, pa Ibra, šta ti? Ja sam bio kod Ibra negde dole, pre nego što će da napravi transfer u Split, bio pravo emisiju, tad sam upoznao Tudora, bio noći u Splitu, snimao trening, tako bio po Splitu, malo lunjarao ovaj. E, ljudi, 22 i 29, pozdravlja vas Domagoj Livaković, Neša je Domagoj Livaković, Maki je Bruno Petković, Olga je Zlatko Dalić. Pozdravljamo vas. Ne, ja sam ovaj... Pa selektor je Dalić. E, Dalić. Da, ja pa Dalić. Da. Ovaj, pozdrav svima. Ovaj. Ajde, uživajte sutra ove dve utakmice. I Neša pozdravlja. Čujemo se sutra u 22 sata. Sretno Maroko. Sretno Hakimi. Ajmo. Idemo da se potučujemo sa Špancima. Hrvatska je dobro odradila posao. Dobila si Olga od Damira Pusu. Damir je Luka Modrić. Da vidimo li imaš neku. Šalim ja Pusu. Imate Puse od nas. Sretno Maroku. Uveče. Ajde. Mama, ti će biti za Ronalda, Portugal, Švajcarska, jel? Protiv Murata ćeš biti. Ne mogu da budem... A, preokret! Ne. Olga navija za Švajcarsku zbog Murata Jakina. Veliki preokret. Čujemo se možda i za 22, ljudi. Ako budu produžeci i penali na Portugal-Švajcarska, čekamo kraj, pa se čujemo i onda pravimo dva dana pauze. Vi koji pijete čajeve, uživajte. Vi koji pijete limunadu, uživajte. Vi koji pijete pivo, vino, rakiju, uživajte. Svako svoje. Kuvano vino. Ja mislim da je neko napisao da je kuvano vino. Neka. Ajde. Ćao svima i još za kraj. Ne znam jeste pročitali ovaj pres Pixija. Nije bio loš. Da kažem za kraj, ja sam za to da Pixi ostane. Eto. Ajde, ćao svima. Lako noć, živi bili. Ćao.